Ne mora zavaraviš kratku notu na kraju, brat. Ide prvo jedna kilometarska, zato se izbunio. Ključuj plavo. Ključuj plavo, brate. Jo, isto taka nota za kraj ide i posle nje odmah kratka jedna i tu si nju preskakao uvek. Znači, omašio si ipak not. Nisam. Zato što si već jednom imao 300 not. U snimku se vidi. Pali plavo. Mislim da sam namestio na lepo mesto plavo. Dođi, ne. E, gledaj sad, nemoj da se izjebeš. Sad da viš da ima kratka nota na kraju. A nije bila kratka, ali tu si omašio. Šta su?